piše Fata majci pismo. I sad pišu pismo. Draga mamo, prošle nedelje bio u Doboju vašar. Ja i Mujo otišli, neki mangupi naišli, mene silovali, Mujo pretukli. Prođe na mesec dana, opet ona piše pismo. Kaže, draga mamo, u travniku je bio vašar. Ja i Mujo otišli, opet naišli neki mangupi, mene silovali i njega pretukli. Prođe još jedan mesec dana, ona zove mamu telefonom, kaže, mama, šta je bilo, Bafato? Joj, majko, opet ima neki vašar, ja vidim, ali Mujo se nešto premišlja. Za dva minuta krećemo, može? Može?